Evo ga, specijal za 300 stuba. Imam da se napijem, ljudi, znači, ko ono stoka. Klasično. Pivonjara. Nekšičko pivo. Jebote, što je jako pivo. Šta mi riga, pivo jedno na život je. Aura. Dva minuta će da treba i snimak. A posle, ono, ću malo i da slušam muziku i da se opuštam kao čovek. Proslavim svojih 300 pretplatnika. Zahvaljujem svima koji su me pretplatili do sad. Nadam malo koji možda...